Napredak i razvoj čoveka bitno zavise od izuma. I to je najvažniji proizvod čovekovog stvaralačkog uma. Njegov krajnji cilj je potpuna prevlast uma nad materijalnim svetom i ovladavanje prirodnim silama za potrebe ljudi. To je težak zadatak za izumitelja, koga vrlo često pogrešno shvataju i ne priznaju, ali on nalazi ogromnu nadoknadu u zadovoljstvu koje proizilazi iz njegove moći i osjećanja da pripada klasi privilegovanih ljudi, bez koje bi čovečanstvo odavno iščezlo u ljutoj borbi protiv nemilosrdnih sila prirode. Pre 150 godina naša planeta izgledala je bitno drugačije nego danas. Ono što odmah pada u oči jeste količina veštačke svetlosti koja na onoj strani Zemlje koja u tom trenutku nije obasjena suncem noć pretvara u dan. Naš način života iz osnova se promenio. Nekada su za putovanja sa jednog na drugi kontinent bili potrebni meseci ili nedelje. Danas su za takva putovanja dovoljni sati. No, možda najveća promena dogodila se u načinu i kvalitetu komuniciranja. Telegraf je pre 150 godina tek bio u začetku, telefon još uvek nije bio otkriven, a danas život ne bismo mogli da zamislimo bez televizije, računara, interneta i mobilnih telefona. Ovoj transformaciji naše civilizacije u veliko globalno selo doprineo je veliki broj naučnika i pronalazača. Jedan od najznačajnijih među njima, a u pojedinim oblastima i jedinstven, bio je Nikola Tesla. Kao i svi veliki naučnici, Tesla je bio do te mere posvećen svom radu da je zapostavljao neke od aktivnosti koje čine normalan život. Smatrali su ga za ekscentrika, čudaka, otkačenog genija, maga, mađioničara, osobu koja je u stanju da komunicira sa inteligentnim bićima iz svemira i mnogo toga. Pokušat ćemo da odgovorimo na pitanje ko je bio Tesla. Profesore, molim vas, ko je zapravo bio Tesla? To je istovremeno i teško i lako pitanje. Toliko toga je napisano o Tesli. Bio je inspiracija mnogih filmskih i dramskih autora. Širom sveta o njemu ima više materijala na internetu nego o bilo kom drugom naučniku u istoriji. Mali broj ljudima osporava važnost, ali mnogo veći mu se divi. Ima i jedan mali broj onih koji misle da Tesla nije mogao biti ljudsko biće, već je zasigurno vanzemaljac. U Americi postoji i jedan broj ljudi koji veruje u božanstvo Tesla. Da vidimo u kakvom se svetu rodio Tesla. 10. jula 1856. u Smiljanu u Lici, nedaleko od Gospića, rođen je kao građanin Austrijske imperije. Roditelji su mu bili Srbi. Otac Milutin bio je pravoslavni sveštenik, a majka Đuka, rođena Mandić, bila je iz stare i ugledne svešteničke porodice. Studirao je u Gracu, radio u Pešti, Parizu, Strasburu, a onda je otišao u Ameriku gde je ostao do kraja života. Nikada se nije ženio. Nema dece. Iza njega ostali su samo pronalasci. Španija i Otomanska imperija bile su na zalasku. Engleska je bila najmoćnija zemlja u svetu. Kontrolisala je četvrtinu zemljine kugle. Rusija je pokušavala da se modernizuje. Ropstvo je ukinuto. Ali su veliki delovi ove ogromne zemlje i dalje bili vrlo zaostali. Nemačka i Italija su prolazile kroz fazu ujedinjenja. U Americi je trajao građanski rat, a Japan je prelazio iz feudalnog i samurajskog vremena u moderno doba. Kad se Tesla rodio, ulice svetskih gradova bile su osvetljene gasnim svetiljkama. Železnica se upravo razvijala kao i telegraf. Prva industrijska revolucija, vreme uglja, pare i čelika bilo je u punom zamahu i pripremala je dolazak druge industrijske revolucije, u kojoj će upravo Tesla imati najznačajniju ulogu. Ali šta je on to sve izmislio da mi danas toliko o njemu govorimo? Teško je sve to nabrojati. Iza Tesla je ostalo više od 300 prihvaćenih pronalazaka i patenata. One primenjene i one koji tek čekaju na primenu. One za koje se zna i one koji su izgubljeni ili skriveni od očiju javnosti. U oblasti energetike Tesla je otkrio način da pomoću više naizmeničnih struja dobije obrtno magnetno polje, indukcioni motor, sinhroni i asinhroni motor. U oblasti visokofrekventnih struja, Tesla je konstruisao takozvani Teslin kalem.
Ove struje se primenjuju za zagrevanje kostiju, mišića, za proizvodnju X zraka, kao i za osvetljenje u fluorescentnim cevima i za specijalno zagrevanje u industriji. Tesla je patentirao i dva ključna pronalaska u oblasti radija, koji su mu dugo osporavani i pripisivani drugome. U vezi sa radiotehnikom imao je vrlo značajne pronalaske iz oblasti upravljanja na daljinu. Imao je važne patente iz oblasti mašinstva, gasnih i parnih turbina i pumpi. Jednim od najznačajnijih Teslinih uspeha smatra se njegova pobeda u takozvanom ratu struja, gde je Tesla zagovarao upotrebu naizmenične struje, dok je američki naučnik Thomas Edison bio pristalica jednosmene struje. Pobedom Teslinog koncepta stvorena je mogućnost za prenos struje na daljinu i time je omogućena druga industrijska revolucija, doba elektriciteta, koja će kulminirati trećom industrijskom revolucijom, revolucijom informatike kojoj upravo prisustvujemo. Kao i uvek u životu, Teslina sudbina je mogla krenuti drugim putem. Tesli je, naime, bio određen životni poziv koji nije imao mnogo veze sa fizikom i elektricitetom. Mene su još od samog rođenja odredili za sveštenički poziv i ta misao me je neprestano tištala. Čeznuo sam da postanem inženjer, ali moj otac je bio neumoljiv. On je bio sin oficira koji je služio u vojsci velikog Napoleona i zajedno sa svojim bratom, profesorom matematike u poznatoj ustanovi, stekao je vojno obrazovanje. A kasnije se priklonio pozivu sveštenika u kome je svojom disciplinom i obrazovanjem stekao ugled. Jedan pesnik govorio je o meteoritu nad Likom. Opisao ga je i moj otac. On ga je nazvao usijenim nebeskim telom. Moj otac je bio uveren da je svetlost sa meteorita sletela na moju kolevku. Patio sam od čudne boljke. Boljka izazivala pojavu slika, često praćenu jakim bleskovima svetlosti koji su mi zamućivali viđenje stvarnih predmeta i ometali misao i delo. Bile su to slike predmeta i prizora koje sam zaista video. Nikada slike koje sam zamišljao. Nisu bile halucinacije koje se javljaju kod bolesnika, pošto sam ja u svakom drugom pogledu bio normalan i saložen. Da bi se oslobodio ovih slika, Tesla je shvatio da ih može zameniti drugima, slikama nekih novih prizora i predela, pa je odlazio što je dalje mogao u potrazi za novim utiscima. Takođe je putovao u mašti, zamišljao da ide u druge gradove i zemlje i da tamo upoznaje razne ljude. To je radio do svoje 17. godine, kada je počeo ozbiljno da razmišlja o pronalazaštvu. Tada je shvatio da može da zamisli stvari za koje bi mu bila potrebna laboratorija. Nisu mu bili potrebni crteži ili eksperimenti. Ali kao što znamo, Nikolin otac je insistirao da njegov sin krene njegovim stopama i posveti se svešteničkom pozivu. Sudbina je... Jednog sina nam je Bog već uzeo, ne mora i drugog. Ja sam kriv. Ja sam ga zvao da dođe iz Karlovca. Bože, molim ti se, pomiluj mi, Nikolu. Sine Nikola, kako ti je? Evo, već 9 meseci je prikovan za krevet, namuči nam se dete. A sinoć mi je baš u bunilu rekao da bi voleo da mu daš blagoslov da ide u svet, da studira tehniku. Ako Bog da da ozdravi, poslaću ga u najbolju tehničku školu na svetu. Da će Bog. Tesla je ozdravio na blagoslov oca. Njegovo obećanje da će ga poslati na studije tehnike obistinilo se i već sledeće godine Tesla se našao na Politehničkoj školi u Gracu. Ovim čudovišnim ozdravljenjem Tesla je bio otvoren put naučnika i pronalazača. No Tesla i dalje bio opsednut rotacionim motorom. Govorio je da je to za njega sveti zavet, pitanje života i smrti. Znao je da negde duboko u svesti postoji rešenje, ali nije mogao da ga izrazi. Jedno popodne u šetnji po gradskom parku u Pešti sa svojim prijateljem Antalom Sigetijem recitovao je poeziju. Tesla je znao napamet cele knjige, od reči do reči. Jedna od njih je bila i Goethe Faust. Dan je pri kraju, a ono sve dalje sja hita da drugi oživljava svet. O, što me krila ne dignu sa tla, pa da zajedno upravljam svoj let. Divnog li sna dok ovo dole kreće? Kuda lete krila bestelesna, telesna krila vinuti se neće.
pogledaj sada kako će moj motor da radi u suprotnom smeru. Tesla je štapom nacrtao dijagram u pesku. S obzirom na to da je toliko dugo bio opsednut idejom o obrtnom magnetnom polju, nije čudo što je bio ophrvan emocijama. Znao je da će motor, čiju je šemu zamislio i nacrtao, raditi iako nikada nije isproban u laboratoriji. Shvatio je zašto obična naizmenična struja ne može neposredno da ostvari pokretačku silu motora, ali istovremeno otkrio da bi više naizmeničnih struja, indukovanih u istom generatoru, u raznim prostorno razmeštenim namotajima, mogle da ostvare obrtno magnetno polje u više prostorno raspoređenih namotaja na statoru motora. Već tada pravio sam razliku između pronalazača korisnih izuma i otkrivalaca novih principa. Otkrivalac je pionir koji krči put u nove oblasti saznanja, u koje posle dolaze hiljade pronalazača da novo znanje primene u trgovačke svrhe.